Ainda mai ține. Ei! Da, da. Ia să-mi ciuă, dar mă întreba... Tu, radnic, za tai podrum radite. Ela. Dobro, hai da se dogovorimo, daj im kak je to posao, šta treba. Hajde. Znači, to je to što treba se radi ovde. To ti je to, prijatelju moj, vidiš, juče neka budala bila ovde, pogledaj šta mi uradila, rekao jutro da dođe, ja mu dao 50 dinara, a on ne dolazi. Ovaj, tebi ću dam 300, pazi ovako, imaš da završiš ovo, da pomogneš ovaj đavo kad se bude betoniralo. I drugo, nemaš ranu, nemaš pravo na pauzu, nemaš pravo na žalbu, a vode nećeš ni dobiti. Ovaj, djavo, to ti je za 300 dinara. Ja. Pa ekstra, ekstra, pristajem odmah, to su odlični uslovi. To ti je to. Evo, ruka, počni. Dobro, da me više ti prijatelji ne ometaš, sad ću ja ovo da udarim. Ja mislim da će da budete prezadovoljni, ima da, znači sve lepo uradim. I da pomogne to da se lepo izbetonira, bude podrum ko kutija. To. Ti završi to i viči me, a ja odu sada pijem. Važi. Vidimo se. Duga dana kod zla gospodara, majko. Sad u piću. I lebac ti. Siromak sa siromak sam, al volim da živim. Dok poslednji dinar imam, neću da se smirim. Dobar dan. Ja sam došao da završem ono što smo rekli. Moj ti, sam si došao, ja našao čoveka. Vidi da radi, za duplo jeftinije nego ti. Nisam vada za kasnije. A kako nisi pogla sunce zalazi? Pa šta da radimo, ja ti vratim one pare. A znaš kako? Vratiš pare i teraš kolica sad gure. Ajde, može i tako. Aj, ete ti kolica, za tebe čovjek je dole da si kopao buraj. Hoću pomognem, ne mora ništa se plati, hoću da pomognem. Tako je, vozi. Ruka. Znači, je li ova? Da. I vrati se. Radite za pare i prosipate. Tako da radi, mi se gledajte tri nadnice na sad. Jer ja više ne trebam ovdje. Ne, završio se. A da dođe neki drugi dan? Ne. Ne treba ti. Gotovo, završeno. Tvrd gaz, a veliki dolaz.
Neće on više leba zarađivati kod mene. Ma de, kad dolazi u podne, ne uvijek? Pa u podne, predvete, kada ja legnem i spavam. Pa dobro. Leži, nemoj tako više zvati da ti radi. Pa i ne, imaš mene. Pa ja. U buduće samo mene zovi, ja radim za dvojicu. E, samo da ne dižeš cenu. Ma neće. Možda malo. Ma, nema, ništa malo. Pa dobro, dogovorit ćemo. Samo možda spustiti. Dogovorit ćemo. Dobro. Dođi vam. Ja. E viš ovo jagnje ovdje, to blejim. Ko je? Ovo šta nema i 10, on ima 1. Vidim. E, pa ovo ću ti dam, pošto ti dugujem 3 nadnice, radit ćeš još jedno 10. Pa da ti dam jagnje za poseg. Šta za sljedeću godinu, a? Pa da. Što ima veze, jagnje kako je zdravo, mlado. A treba sad, mi za ovu godinu. Sad paze, ma možda se provuče. Sad ti to spade rasno dole, čoveče, sve batali. Evo ti pa radi ti. Šta ja da radi, sam tebe platio. Dobar dan. Dobar dan, šta je, opet si došao? Opet sam došao, ako možda se dogovorim, opet da radim kod tebe. A ne trebaš mi, evo imam ovog, sam našao samo što bataljuje ovo sve ovdje. Pa možda bi bili bolji kad bi zajedno radili. Pa ne znam. Znaš što, ide zima, nisam zimnicu spremio, nisam drva spremio, znači... Ništa, ono što kaže, ne spremno čekam zimu. Pa jeste, a pre sam te zvao, dolaziš u 5 sati uvečer. Neće se ponoviti više, što kaže. Pa evo, ovaj mi sad radi za manje pare. Koliko? 10 dinara po sastu. Da li je moguće? Pa moguće, već. Pa dobro, i radi koliko ga plaćaš? Pa radi. Dođe kad ja kažem, ode kad ja kažem. Ja, pa kaži mi, jel ti trebam... Pa pazi ovako, imam neki 1000 metara šume, treba da sečemo. Kad je? Pa sljedeće godine. Dobro. Pa djavo, pa možda dođeš da mi pomogneš raditi i daću ti motor. Kakav motor imaš? A imam dobar, vidjet ćeš. A jedin? Sad mu ti pomozi ovdje ovo, završite i uradite to. A šta ćemo za plaćanje? Pa ne znam, koliko ti kažeš? Aj, za tebe 5 dinara po sat. Pa je mnogo i to. Pa nije. Dobro, ajde, hoću da pomožem što već. A, ko žuli? Vaš, sad ćemo mi to da vidimo. Vidiš kako ti ja pomažem, ne čini ti apses da to, kako se zove, ne vibrira toliko. A šta ti, stručnjak za šuplje panjeve, a? Što misliš? Ti bo čuti bre i radi, nis popio svu pamet ovog sveta, čovječ. Pa dobro, izvinjavam se. Čuti i radi bre. Nego sad ne znam kako ovo ovdje, ovo će bude... Kažemo gdje da osjeća. Ovo će bude ružno da ostane ovako. Osjeći ravno s ovim. Znači... Kao pod libelu, na primjer. Da. I kao nego stan. Pa dobro, sad ćemo mi da vidimo. A ne znam, bojim se da ne znaje se, šta ako sve se? Pa ništa, onda ćeš da kupiš novo da staviš. Je li tebi ta libela kriva? Šta fali? šta fali? Šta je rekao pod libelo, hoš ti da povučem koraz tu? Pa je, mislim što kaže, ovo ti je ipak pomoćni objekat, nije kuća. Nema veze, mora bude cakum pakum, bre. Ne znaš šta da ti kažem. Ne radiš ti to kod tebe. Nego zapare. Pa se radi kako ja kažem. Pa je. Hop.
Pa polako, druže, nismo mi to pogodili, čute, da si... Nego da mi... Da, da, da sednemo. Da, da, sednemo, to da šiša, brate. Čemo ti polomi smo leđa za male pare. Što kaže, ne, nismo mi, ni mi našli našu snagu na putu. E, brže, evi. Polako sa tim čekićem, nije ti to tata kupio za 8. maj. Šta kažeš? Polako sa tim čekićem, nije ti to tata kupio za 8. maj. A, pa u pipu, mate mi ekser i sve, neće mi što radi. Halo bre! Kakav je to način bre? Znači, to je ta mašina? To je ta mašina, viš kakav je bre. Stavljena nova svećica bre, pali na minus 40 bre. Baš se voziš cijelu zimu, ide po snegu bre, ko metak bre. Po snegu ide? A da bre. Joj, divno gli čuda. Ima i lance, ima sve. Ja to da vozim, nego... Kako se zove... Da bi ti mogao da mi daš njega ove godine, znači da ne čekam ja sljedeću godinu, da ga uzmem pre nego što ga otplatim. Mm-hmm. Pa ne, vidi kako pali, pogledaj, znači nije stvarno da je moj, ali pogledaj mi se, ne. Ne, stani to, nije. Stvarno mašina, nema. A koje je godište? A ne, da je old timer iz 40 i neke. Uuu, ekstra. Joj, sa ovim ima selo da mi zavidi. Ha, ne znam. A samo ja ne znam, ja mislim da znam ovo da vozim. Ha, boga mi, ne znam, uknut ćeš u neku vrzinu. Pa, valjda neću, što kaže. Šta, bre, naučit ću se, niko se ne uči ni radio. Šta je ljuta guja, mislim, stvarno, nema šta, bre. Ima svi da ti zavide, bre. Joj, znači, srećni nisam bio... U životu. Pa ne. Ni za novu godinu, kad sam dobio jedne godine paketić, nisam bio srećniji. Pa ovo ti malo veći paketić. Pa dobro, ali ovo mora da otplatim, razumiješ, što sam dobio bio tad. Pa dobro. A reci mi, šta troši, jel naftu ili? Nije, benzin. A benzol, kako ono beš, ima neki benzol super, ko ide? Benzolovni. Ja, da znam da, šta treba da kupim, kad odem tamo na pumpu sa kanticom. Da. A reci ti mene... Ovaj, to ne mora se registruje, ja i... Ma šta će ti registracija? Ja, po selu. Ma gurneš za vrzinu ako najđu pandure. Ja, pa dobro. Dobro, po selu će tako brlja, što kaže. A ne znam šta ti kaže, ne znam da li da ti dam sad. Što misliš? A bojim se, uknut ćeš bre negde za vrzinu i pocepat ćeš se. Ništa se ti ne boj, ja znam da što kaže da vozi, ja sam gledao to na televiziji jednom kako su vozili, ja mislim da će se snađe. Aha. A ništa, evo ga sve dok ovde, ovaj đavo, da te ne jurim ja posle za pare, znaš. Ma nećeš sigurno, ja ću to da otplatim sljedeće godine, cijelu godinu ću da radim, koliko reče, 1000 metara. Da. Mi ćemo to cijele godine da radimo i dobro. Za ovu mašinu neću da ti pare pominjem uopšte. Dobro. Samo možda ponekad ću da ti tražim da mi daš neki litar ovoga benzina, goriva, pošto je možda to od testere da se ubaci u njega. Može. E, to ću da ti tražim poneki put, ako može. Vidjet ćemo. Dobro. Ja sam zadovoljan, je mogu da idem ja sad sa njim? Pa ne, pa upaš ćeš čoveče negdje. Ne boj se ti ništa. Ajde, tere. E, evet. A samo ti meni objasni, kako beše reče da se pali to? Evo ti ovde vidiš, imaš ovo, podigneš uzbrdo, aha. Pustiš gorivo, ali striktno nazad. Nazad? Jeste, tu. I samo pipneš. Ne? A ti... E. Jo, jebote, lebat u pitku, ja mislim da si poginao. Nećeš se ti moje panajeno jesti. Sad ti rekao da ne znaš da vozi. A jebi ga, brate. Ja sam... jebi ga, sjebao si mi motor. Joj, pa nije...
Patiću, ja to nema veze, nego što se ja za malo čoveče, dobro sam prošao kako je moglo da bude. A ko tebe jeme bre, bitni motor od tebe bre? Joj, daj da izvučem ovo, čuti, nemoj da pričaš ikon da se sramotim po selu. Čima ću da kažem? Vuci ovamo gore i da doteramo traktor sa čekrkom. Doteraj traktor sa čekrkom, kura ćeš da izvučeš? Pomogni. Nema pojma, vuci, ko te jebe, sam ti rekao da ne može. E, nastavim, o narode, šta mi se desi? Ovo, nije, na filmu nema, bro. Viš kako će čovjek sad motor distera? Pa joj, pa jest kad zna čovjek vozi ko zna koliko godina, on ima motor, tako. A sad je...